dolazio se na češće, a čak i moja supruga poreklam iz ovih krajeva, tako da se poslovno pre 20-30 godina dolazimo na češće. Reci nam nešto o vašem stvaralaštvu. Kako biste negde u par rečenica opisali sebe, vašu motivaciju i ono što želite da poručite posetiocima galerije sada kada dođu da pogledaju ovu izložbu? Pa dobro, kratko je vreme da bi čovjek mogao da nešto dublje kaže o svemu tome. Ipak je to jedan rad koji zahteva vreme i mogu da kažem da su ovo slike koje su bile izložene u galeriji paviljonu Tvrđave, Niškoj, koji je sredinom prošle godine, i da je to je u stvari prenešena izložba plod nekog rada od nekoliko godina i to je neka vrsta nova figuracija koja, mislim, nova, ona je uvek nova, moj pokušaj u stvari da na neki način predmetni svet složim na tom dvodimenzijalnom komadu slikarskog platna u neku celinu koja je zanimljiva. A o nekim dubljim porivima koje bi iziskivali da se tako nešto uradi, kažem kratko vreme, ali to je veliki makro i mikro svet, možda spojeno u jednu celinu. Da kažem, danas umetnici uglavnom žele da budu toliko mnogo angažovani da objavljuju neke velike teme i neke velike pristupe. Ja nemam taj. Meni je interesantna samo ta likovna senzacija koja je organizacija jednog, kažem, prostora u likovnom smislu i to je pre svega. Ali, mislim, toliko smo mi svi pretrpani novim znanjima od biologije, fizike, hemije, astronomije. Neke stvari koje smo učili u školi više ne važe ili su toliko mnogo proširene da je to neverovatno. Ako čovjek gleda emisije naučnog programa, on vidi koliko u stvari ne zna. I ispada da nikad čovjek neće moći ni da zna, ni najveći stručnjaci. Sutra dan im se obori teorije. Na neki način je ovo u stvari možda pokušaj da se zaviri u strukturu, ali na jedan novi način, zato su one malo i reljefne, na jedan novi način koji je samo moj. Neki drugi umetnik bi možda nešto drugo složio, kako bi to se... Ali evo, to je jedan pokušaj.